drago mi je što ću imati čast da u ovom skupu iznesem svoje stavove o obuci vozača i o jednoj dilemi koja se izgleda javlja u javnosti, da li je obuka vozača obrazovanje, da li ne. Ali pre toga samo još jedan paralel u odnosu na prethodno izlaganje. Zakonskim propisima je do sada bilo rešeno da pravna lica koja u svom sastavu ima mnogo vozača koji su profesionalci su bili dužni do roku od 3 godine održe proveru znanja vozača profesionalaca. I mnogo drugih tačaka iz članova zakona je bilo poništeno zbog neusaglašenosti sa drugim zakonskim okvirom, pa i ova tačka i ostalo je samo u pravilnicima unutrašnje kontrole bezbednosti saobraćaja taj deo reguliše. I naravno, naša srpska stvarnost je takva da se ljudi dosetili. Iz pravilnika unutrašnje kontrole za bezbednost saobraćaja su izbrisali tu svoju obavezu i više nisu imali obavezu da vrše proveru svojih vozača. A do tada smo mi u autoškolama imali mogućnost da vršimo proveru znanja ovih vozača i verovali ne preko 95% vozača nije moglo da polože ni poznavanje saobraćajnih propisa, kamoli da poznaje materiju za vozača profesionalca. To je ona naša stvarnost koja ukazuje na ovo što Zvoda rekli, da samo oni ozbiljni ljudi, odgovorni ljudi brinu o životima i brinu o radnoj sposobnosti svojih ljudi. Mi to očigledno ne brinemo, ne brinemo zbog toga što očigledno i država ne želi da obrazovanju i vaspitanju vozača brine ili dalje posmatra to kao jednu oblast u kojoj se stiču određene veštine. Baš zbog toga sam ja želeo ovde da istaknem ovo pitanje kao veoma značajno. Iako ga zakonski okviri ne postave na pravo mesto, onda mi nećemo imati dalje bezbednog vozača, imat ćemo uvežbanog vozača, ali i nebezbednog vozača. Bezbedan vozač sam po sebi nije uvežban vozač, nego je on ono što čini jednu stručnost i jednu faktički pripadnost nekom zanimanju i onaj drugi deo znanja. Hoću samo da vas podsjetim koliko ste se puta divili kada na televiziji gledate tamo kako ona je pripremna jela, pa nožem seče, odmušlja ga repu i tako nož, pa to vešto bude. Koliko ste se puta divili kada faktički vidite da neka bolničarka daje injekcije koja vas ne boli, a neka daje injekciju koja boli. Kada zubar izvadi zub bez boli ili sa boli. To su jedni delovi faktički uvežbanosti pokreta ili samostalnih ili u koordinaciji sa alatom koji se drže u određenim delovima tela. Mi u obuci vozača za sada, nažalost, imamo samo taj deo. Imamo jednu uvežbanost, jednu veštinu i možemo da govorimo da drumom imamo vešte ili nevešte vozače. To je jedan od osnovnih problema i drago mi je što su i prethodni uvodničari istakli taj problem, da je to problem kod bezbednosti u saobraćaju znanje, a ne samo uvežbanost i mogućnost da se dobije neka licenca da se može samostalno upravljati vozilom. Zbog toga bih ja jednostavno krenuo od toga da faktički kod mnogih ljudi iz struke ne postoji ta dilema. Svima je jasno da obuka vozača jeste obrazovanje i vaspitanje. Ali kod mnogih postoji dilema, jednostavno i postoji dilema najviše kod države koja nije shvatila problem koji postoji. Iako je ovaj problem istican godinama. Istican je u smislu da zbog propusta u regulisanju saobraćajnog sistema, a vozač i uloga vozača u saobraćajnom sistemu jako značajna, donose ogromne štete koje su ovde i brojkama nadoknađene, $1.000.000 i tako dalje, po jednom smrtnom slučaju, $2-3 miliona po jednom invalidu koji se dešava. Da ne govorimo o onim drugim indirektnim štetama koje se dešavaju u društvu koje faktički mora da shvati da je to jedan od problema za kojima se mora boriti. Videli ste da mnogi ratovi i većina ratova ne odnosi toliko štete državi koliko odnosi ratovi na drumovima. Zovem ih ratovi na drumovima baš zato što faktički nismo shvatili tu ozbiljnost. U procesu obrazovanja i ovih struka koje smo govorili, stolara, divili ste se kad onaj tesar udara tamo na krovu u eksere, u letve i vidite da nema poteškoća u tome. Imao je. Imao je mnogo, mnogo plavih prstiju dok to nije naučio. Ali faktički on je pored toga naučio i kako se uzgaja drvo, kako se faktički neguje drvo, kako ga treba faktički obrađivati i tako dalje. Ne, mi to nismo radili.